te pre reda najavio malo pre, očekivao sam te i sad pokajao sam se sve što sam rekao u smislu. Rekao sam Ljubinku, ja kažem, ako budeš prolazio, požena se sljedeće gošće, nemoj da se zameraš, možda ima tešku ruku. Jesi dobro, kako si? Dobra sam. Dobro. Kako nećeš biti dobro i ovog vikenda si bila ona potpuna carica, pobedila, sve je prošlo onako kako si pretpostavljam htela. Pa jeste, u principu jeste, ali nisam ono, nije to moj ono najbolje izdanje daleko od toga, zato što me tek svetsko prvenstvo očekuje za mjesec dana u Istanbulu i to je neki u stvari pik forme koji treba da bude tek za mjesec dana. Znači ovo ti je samo bila predgrupa za ono što je tebi zapravo fokus. Čekaj, samo da kažemo godinu, Nina Radovanović, inače... bavi se boksom. Gle, meni čak i teško da izgovorim bokserka. Nekako mi ne prelazi mi lako... To znači da se profesionalno baviš i živiš. Da. To je moj najveći, u stvari, hendikep, da kažem, zato što sam ja stvarno profesionalac i to je moj život. I kada pokušavam nešto da sarađujem sa ljudima, ne mogu da im objasnim da ja nemam nijednu drugu aktivnost i kada kažem da je sve organizovano od jutra do mraka, oni ne razumeju ljudi to na najbolji način jer nekako je uobičajeno da ljudi to rade uz neki drugi svoj posao ili neku drugu aktivnost životnu, međutim ja samo to radim. Kojim vrstom boksa se baviš? Ovim sportskim boksama? Olimpijski. To je olimpijski boks. To ono nema ispod pojasa, nema... Dobro, to su sada već pravila neka tehnička. Znaš zašto te pitam? Pitam te zbog toga što meni, ja teško mogu, i moram brzo sad da izgovorim, teško mogu da prihvatim onaj MMA boks ili onaj Ultimate Fight, ono kad i za muškarce, a pogotovo za žene. Zato pitam, kojom vrstom boksa da bi naši gledalci... Boks je pre svega plemenita veština, koliko god da to zvuče onako možda ljudima nespojivo. Boks ima svoje pravila koje su striktna i zato je plemenit jer nema udarca ispod pojasa. To pitam. I fair play je. Međutim, često se dešava da vas sudijska odluka ome na tom putu da pobedite, ali je to vašim radom, veštinom. Jeste, ali možda sam ja negde najbolji primjer toga da kada istrajavate u nečemu, ja se bavim 10 godina boksom. I gde ti je bokserski nos? Ja ne vidim, jesi lomila? Ne, hvala Bogu, ne. To znači da se dobro štitim, blokiram udarce, skiviram i radim se ono što čini u stvari boks, to je lepota, bokserska veština i ljudi, nažalost, nemaju često priliku da doživljavaju boks na taj način jer je prosto njihova svest o kvalitetu boksa jako skromna, a treba da znaju da u suštini moj zadatak jeste da se maksimalno odbranim, da zadam udarac, a da sebe zaštitim u svim onim pravilima. Izvini, ali imamo malo vremena, pokušavam jedan od najlepših filmova koje sam gledala, Million Dollar Baby. Tek sam tad shvatila da postoji i ta kategorija ženski boks. Kako je jedna ženstvena devojčica uopšte došla na ideju da se bavi boks? Moram da kažem da je taj film vrlo, vrlo realno opisao sve te situacije i možda je samo taj kraj malo onako strašan i nije baš možda kao happy end, ali u suštini ti odnosi koji se opisuju i čini mi se da je neko ko je zaista prošao taj neki put dao tu priču. Znači ima diskriminacija žena i da se isteš. Jako mi je žao i ja sam sigurna da će u budućnosti biti ta koja će da izgura te žene da one budu lideri i da pokažu da je taj kvalitet koji mi imamo i kako mi boksujemo i kako se odnosimo prema sportu možda trenutno ispred muškaraca. Moram da pohvalim žene, šta da radim. Ajde onda tri kratka pitanja, jer imam malo vremena. Prvo, kad si prvi put to? Kada si dobila ideju? I kako se desilo da si prvi put da boksuješ? Šta ti rekli? Ja sam prvo zavolela boks zato što je, ne znam, prepoznala sam u sebi tu neku crtu da sam borbena, a s druge strane ja sam jako veliki radnik. To je ono što me više krasi nego sve drugo, kao što je talenat, na primer. Ali verujte mi da je ređi talenat da budete radnik nego da ste talentovani u boksu. Kod svih šampiona, Nina. Kako? Kod svih šampiona.
ponavlja isti odgovor. Da, tako da ja mnogo, mnogo radim i to je ono što je u stvari mene dovelo na ovo mesto gde sam sada. Kakvi su planovi za sledeći period? Šta ti sleduješ? Sleduje Turska, to je svetsko prvenstvo, posle toga su mediteranske igre i evropsko prvenstvo za žene i sve je u mesec dana. Da, i nadam se da će se to naravno završiti sve sjajno, a negde posle olimpijskih igara ljudi su me upoznali, osetila sam da je naša zemlja i naš narod privržen tom sportu i bez obzira što sam ja žena, ja sam dobila ogromnu podršku od tog običnog naroda koji, verujte, koji prosto to ono srcem prati i koji je prepoznao to. I to mi daje sigurno ogroman vetar u leđa da još mnogo puta nosim tu svoju zastavu na način na koji sam je nosila na olimpijskim igrama kao totalni anonimus. Sam se pojavila i došla do petog mesta. Eto, malo mi je falilo za medalju, jedna borba. Znači, kakvi smo mi? Mi sad kažemo želimo ti treće, drugo, prvo. Da. Ali znaš kakvi smo i nas dvoje? Ne, najmanje zlato. Moj komšiluk je uvek u fazonu. Ništa, mi čekamo zlato sa svetskog. Kako? Hvala ti puno što si bila danas kod nas. Mi uvek malo i pregazimo u emisiju Mi danas. Zahvaljujemo se Manji što imala strpljenja da nas sačeka. Znamo da ima puno kvalitetnih sagovornika i danas i u tom smislu vam preporučujemo da ostanete u Sky 1 i emisiju Mi danas.